Gospođo Tomić, ja bih zaista voleo da imam šta da vam odgovorim veoma pametno, ali na ovako vaše teško, ovako vaše izlaganje, teško je šta, bilo šta pametno odgovoriti. Ni vi sami ne znate šta pričate, jer kako drugačije pričati da mi nekoga nečim ucenjujemo, koji sam ja član prekršio? Da mi nekoga, govorim o članu 107, o dostojanstvu Narodne skupštine i o tome da na sednici nije dozvoljeno direktno obraćanje. Dakle, meni se gospođa direktno obratila, pričala o nekakvom šarmu, da li sam ja trebao njen šarm da primetim, pa zbog toga sad kuka, ja zaista ne znam. Ali je pričala o mnogo ozbiljnim stvarima. Pričala je o tome kako nekoga nečim ucenjuje. Ajde da vidimo ko koga. Ja sam potpuno otvoren za to. Izvolite, vi ste silni, imate vlast, imate sve na svom raspolaganju. Dajte da vidimo, pa je li moguće da vas neko iz opozicije može da ucenjuje? Vas tako moćne, silne, pametne, stručne, je li to moguće? Ja mislim da nije. Znate, treba čovek da ima dovoljno pameti, dovoljno mudrosti, pa i da zna kad je neku političku borbu izgubio. A nekada insistirate, nije dovoljno to što ste izgubili, nego hoćete još da nastavljate. Nemate vi o čemu sa mnom da diskutujete. Ja ono što sam rekao iza tih reči stojim. Uvredio nikoga nisam. Vaš kolega se žalio da je govorio otežano i da je bio dekoncentrisan. Ja sam mu to priznao da i meni tako deluje. Šta je tu sporno? Je li to uvreda? Naravno da nije. To je moje pravo kao poslanika da ja imam takvo mišljenje i da ga i ja tako doživim. Ja ni jednu uvredu izgovorio nisam, a vi pokušajte, gospođo ili gospođice, da se držite zakona i ako imate neki argument, da ga onda iznesete. Hvala. Ali vezano za zakon.